Dakle, Nenad Zdravković, predsjednik odborničke grupe građana za Leskovac zajedno. Jesam dobro izgovorila? Tako je. Zdravkoviću, i behu protesti, i šta je bilo? Prvo da se ja vama zahvalim na pozivu i na šansi da se obratimo javnosti Leskovca i sada u svojstvu predsjednika grupe građana za Leskovac zajedno, kao što ste sami rekli. Pa, što se protesta tiče, ja sam prezadovoljan iz prostog razloga što su protesti počeli. Mi smo kao grupa građana očekivali da će protesti početi subotu, odnosno vikend pre nego da ih mi započnemo. Međutim, s obzirom da se ništa nije dešavalo u Leskovcu, koji je peti grad u Srbiji, videli smo da protesta neće biti ukoliko ne uzmemo aktivnog učešća u svemu tome, što nam je i obaveza s obzirom da smo ljudi koji se bave politikom i da smo zavredili neko poverenje građana i nismo smeli da tako ostanemo po strani. Vodili smo se idejom da trebamo da okupimo građane Leskovca na jedan miran, civilizovan, kulturan, građanski pravi protest gde ćemo pokazati da u Leskovcu, u gradu gde vlada diktatura, strahovlada, ucenjivanje na poslu i svi drugi vidovi političkog pritiska, a mi biti ti koji ćemo pozivanjem ljudi na miran protest napraviti jednu inicijalnu kapislu da ti protesti krenu. Samim tim smo imali jednu veliku vrstu odgovornosti jer smo proteste prijavili i da bi mogli da garantujemo bezbednost svim ljudima, kako onih koji su došli na naš poziv, tako i onih koji su se spontano odazvali na protest. U redu. Mi smo već o tome sve obaveštavali i vi ste sve to rekli kroz naše i druge tekstove, svi su mediji preneli. Ali se na protestu desilo nešto zbog čega vi niste bili zadovoljni. Naime, blokiran je centar grada, bulevar oslobođenja, odnosno prostor ispred LKC-a. Zašto se to vama nije dopalo? Mi nismo imali nikakav problem u svojstvu građanina, nas kao građanina koji smo prisustvovali protestu, da neko blokira i ne osuđujemo nikog koji je napravio blokadu. Prosto, da bi obezbedili bezbednost svim učesnicima protesta, mi smo ga prijavili, bili smo u obavezi da na tako nešto ne pozovemo, a svako ko je blokirao osetio je potrebu da tako nešto uradi i on s naše strane nema nikakvu vrstu osude. Mi smo jednostavno prekršili u tom trenutku pravila organizacije protesta i morali smo na taj način da odreagujemo. Evo, ja ću sada iskoristiti priliku da se obratim svim članovima i svim Leskovčanima i Leskovčankama koji podržavaju grupu građana za Leskovac zajedno, da sada u subotu podržimo građane Leskovca na spontanom okupljanju koje će se verovatno desiti. A ko će organizovati to spontano okupljanje? Hoćete li ponovo vi? Mi se nećemo pojaviti u svojstvu organizatora. Mislim da smo mi dovoljno uradili, da su protesti počeli i da će na ovom talasu se građani spontano okupljati, a od grupe građana za Leskovac zajedno i svih odbornika, što je vrlo bitno, a grupe građana za Leskovac zajedno će spontano okupljanje građana biti podržano gde god se ono odigralo i na način na koji se bude odigralo. Jer vid građanske neposlušnosti i iskazivanje mišljenja u vidu protesta je sasvim legitiman vid političke borbe. Prateći reagovanje leskovačke javnosti, pre svega onog opozicionog dela, mali broj vam aplaudira zbog toga što ste prekinuli faktički s vaše strane protest, ogradili ste i otišli. Veći broj vam zamera što ste to uradili. Čak je bilo, koliko se videlo i čulo na snimcima, je i bilo izvižduka na vaš račun. Pa ovako, to je verovatno vaš utisak. Ja, naprotiv, nemam takav utisak. Čak od velikog broja građana Leskovca, pa i mojih kolega koji su bili prisutni na protestu, oni pozdravljaju da smo mi na neki način uspeli da održimo jedan protest na kome nije bilo incidenata, nije bilo nikakvih slomljenih izloga, polomljenih glava, i to je naš najveći uspeh. Ponavljam, uspeh svih nas zajedno u opoziciji je da su protesti počeli. Ono što je vrlo bitno reći sada je da, što se mene tiče, sve opozicione stranke i mi zajedno sa njima imamo samo jedan cilj, a to je smena ove vlasti. Vlast u Leskovcu je korumpirana, bahata,
vlast koja se vodi i vrši jednu strahovitu kampanju zastrašivanja koja se desila i tog dana, gde je tehnički sekretar grupe građana za Leskovac zajedno bio 2 sata noću u SUP da primi obaveštenje. Obilazili su političke aktiviste i neke naše odbornike. A vas, da li su vas obilazili? Ne, mi smo prijavili skup. Ja sam i gospodin Cakić smo bili u SUP da prijavimo skup, tako da nisu imali razloga da to rade. Bili smo i nakon toga da intervenišemo, što su nam ljudi dobijali pretnje ili zastrašivanja. Ono što ja hoću sada da kažem, da mi moramo da se bavimo samo smenom vlasti. To je naš cilj i bavit ćemo se samo time. Ali koliko ćete uspjeti u tome ako je, to već nije utisak, to jeste činjenica, ako je opozicija veoma slaba u Leskovcu i ako se vi sada delite na opoziciju koja je za vlast, da sada neću upotrebiti jedan ružni izraz, ima ga često na komentarima Jug medije, i to se odnosi upravo na grupu građana, i opozicija koja je opozicija i vama i vlasti. Znate kako, opozicija mora da ima svoju svrhu, a to je smena vlasti. Ja ponovo ponavljam, pretpostavljam, odnosno siguran sam da su svi opozicioni akteri sa jednim ciljem, a to je smena vlasti. Ne želim da se bavim opozicijom, niti sam se ikada bavio. Koliko sam mogao, i ja i grupa građana za Leskovac zajedno smo dali doprinos skupštinskim diskusijama, različitim predlozima, da otvorimo sva dešavanja i način na koji ova vlast se vrši u Leskovcu. Pa smo govorili o tome kako u Leskovcu se nadeluje stranačko zapošljavanje, nepotizam, naveli x primjera za to, kako se sprovodi jedan investicioni urbanizam, kako nemamo izvešte kriznog štaba, iako 2 godine imamo COVID i krizni štab koji ga vodi. Jeste, ali vi to govorite i za skupštinskom govornicom, vi ste se ovoga puta okupili zbog nečeg drugog. Najčešće se pominjao Rio Tinto, ja sam bar to čula na protestima na Vlasotinačkoj petlji, i ova 2 aktuelna zakona. Vi ste se zbog toga okupili. Koliko vi možete iz Leskovca da utičete na vlast u Srbiji da te zakone promeni ili da ih ne potpiše ili da ponovo se vrate na razmatranje? Mi smo se naravno sakupili zbog 2 sporna zakona, zakon o eksproprijaciji, zakon o referendumu, i spremili smo i govornike koji bi to objasnili. Sva govornika su trebala da budu pravnici, ja sam samo trebao da otvorim skup, da bi prisutnima objasnili zašto protestujemo i koja je svrha tih zakona i zašto moramo da ih oborimo. Naravno da je obaveza bila svih nas koji se politikom bave u Leskovcu da protesti u Leskovcu počnu na ovaj ili onaj način. I mislim da smo svi zajedno u tome uspeli, jer je na širokoj čaršiji se okupio određeni broj ljudi koji je pokazao da u Leskovcu žive slobodomisleći ljudi koji imaju dovoljno hrabrosti da svojim prisustvom na protestu kažu ne, mi se ne slažemo sa vršenjem ove vlasti. Mi smo pozvali oko 200 naših članova i aktivista koji su se odazvali, a tamo je bilo, složit ćete se, znatno više ljudi, tako da su tu bili ljudi verovatno koji su po političkom ubeđenju i desničari, i antivakseri, i ekstremni levičari, znači veći broj ljudi koji se ne slaže sa vlašću. I to je bila karakteristika i nit svih nas. Naglasit ću, mi smo protest tako zamislili, tako smo hteli da ga iniciramo, da bi oslobodili Leskovčane, da nam se priključe na narednom nekom protestu. Ko je želao blokadu, on je imao mesto gde je mogao da blokira. I ponovo ponavljam, mi ćemo sada u subotu, kada se građani spontano okupe, sigurno da ih podržimo svojim prisustvom i podržat ćemo protest ako to bude bila blokada blokadom, ako bude bilo mirno okupljanje mirnim okupljanjem, ali ovog puta ne u svojstvu organizatora, što je bila jedna velika obaveza naša da prođe sve to u pravom redu kako treba i kako jedan građanski protest treba da izgleda, a spontano okupljanje građana ćemo mi podržati i to vrlo snažno i jako koje se bude desilo. Zanima me vaš stav o blokadi puteva. S jedne strane, postoje oni koji aplaudiraju, naravno,
S druge strane, u kolonama, bar sam ja to na licu mesta videla onaj dan na putu Leskovac-Vlasotince, čekaju ljudi 2 sata u redovima i psuju. Da li to može biti jednog momenta kontraproduktivno? Da li postoji mogućnost da se situacija preokrene protiv opozicije, jer priznaćemo on veliki deo opozicije? Ono što je bitno, mi smo upravo koncipirali protest na taj način. Znači, on se nije desio prve subote kao spontano okupljanje. Hteli smo da organizujemo protest na kome bi ljudi došli da bez straha da će neko da im pocepa glavu i da ih povredi, čuju zašto i šta se dešava, šta će da bude eksproprijacija. Evo, ja ću vam sada reći. Taj zakon se spremao da od 560 hektara koje Rio Tinto treba da zauzme, 130 hektara su ljudi prodali, 430 nisu. I taj zakon eksproprijacije je trebao da država oduzme tim ljudima pa da proda Rio Tinto. Protiv toga je Srbija ustala. Što se tiče zakona o referendumu, takođe, ova priča takse 4000 dinara, ta priča jednostavno ne snoji, pa ne smetaju meni takse od 4000 dinara. Meni smeta to što se menja većina u regulatornom telu, umesto da većina bude od 6 iz van političkih opcija, a 5 da budu političke, sada je to okrenuto. 6 su iz političkih, a 5 ne. To je ono što smeta. Mi smo o tome hteli da pričamo ljudima, da znaju šta rade, da znaju protiv čega protestuju. Se aplaudira ovakvim gestovima, baš zbog toga što naprave blokadu, jer u kolima ima male dece, neko je krenuo kod lekara, neko je možda imao napas lepog creva i slično. Znate kako, ja nemam ništa protiv blokade i mislim da to jeste takođe vid građanske neposlušnosti i sada može logično da me pitate što u njoj nismo učestvovali i zašto je na taj način nismo organizovali. Pa iz prostog razloga što smo mislili da, s obzirom da se nije pokazala dovoljna energija da se spontano organizuje protest prve subote, niti da ga bilo ko organizuje, da je ovo način da polako uvedemo ljude u protest. A svako ko ima želju i on ima i ličnu odgovornost da li će da stane na tu blokadu ili ne. Na kraju vi ste na vašem portalu postavili pitanje ljudima koji su bili učesnici u blokadi, da li su oni organizatori. Oni su vam odgovorili da nisu, da su došli da spontano podrže građane. Mi smo bili organizatori ovog protesta, sada ćemo i mi izaći spontano podržati građane gde god se oni okupali. Ako se okupe na blokadi, mi ćemo biti na blokadi. Ako se okupe u centru grada bez blokade, bit ćemo na taj način. Ako blokiraju centar grada, bit ćemo na taj način. Mi ćemo podržati spontano okupljanje građana. Znači, podržavate sve vidove građanske neposlušnosti. Tako je. Ono što je meni zasmetalo, to je pojava političara iz Beograda. Ili u ovom slučaju političara koji nisu Leskovčani. Nemam čak ni protiv ni da su se pojavili ljudi koji se bave politikom iz Leskovca, ali mislim da svako je trebao u svom mestu da se pojavi na tim protestima. Nije trebao nama niko sa strane da dolazi da nam sad tu soli pamet oko protesta. Mislim da ste toliko jaki, a s druge strane ste potpuno razjedinjeni u opoziciji. Ja ponovo kažem, ja ne mislim da je opozicija razjedinjena, jer smo se svi pojavili na protestu. Svako sa svojim političkim uverenjima i na način na koji je mislio da treba da bude deo tog protesta, a također ne mislim ni da smo slabi iz prostog razloga što u 2 izborna ciklusa mi ulazimo u parlament. To je sad isto bilo pitanje kao da li smo za bojkot ili ne. Pa mi nismo bili za bojkot, izašli smo na izbore, smatrali smo da trebamo da se borimo kroz institucije i evo, sad više niko ne pominje bojkot. Sad izlazimo svi na izbore, ništa se od izbornih uslova nije promenilo, sad nas kao građani teraju i sad ovo što se sada dešava par dana na mrežama, što ste vi primetili, pa mi smo već celu tu priču prošli oko bojkota, kad smo bili nazivani opozicijom koja razbija bojkote ovako onako, a sada kogod da dođe iz Beograda i da priča sa nama, svi ne pominju to što smo izašli na izbore, samo su razgovaraju o tome što imamo odbornike i što možemo da neke teme otvorimo i kandidujemo kroz skupštinske rasprave. Jer ne zaboravite, izbori u Leskovcu lokalni po redovnom ciklusu će biti za 2,5 godine. Mi sada svi imamo veliki zadatak da svojim prisustvom na protestima iskažemo nezadovoljstvo sa aktuelnom vlašću i da pomognemo da se ovako vlast počne menjati pre svega u Beogradu na beogradskim izborima, naravno i na parlamentarnim izborima.
To je ujedno odgovor i na vaše pitanje da li mi mislimo, da li možemo da utičemo na povlačenje zakona. Da, ja mislim da možemo i mislim da svi građani imaju pravo da iznose svoje mišljenje, da se bore za svoja prava, jer su nam, gospodi iz SNS-a nam je ukrala državu. Mi više nemamo državu, mi više nemamo institucije kojima moramo da se obratimo i mi nemamo drugi način osim ovoga što radimo. Nažalost, ljudi su uplašeni, verovatno neki i s pravom, ali ima nas koji se ne plašimo, koji se bavimo politikom, koji smo spremni za građanski vid delovanja, jer smo sada grupa građana, i koji ćemo se boriti da pre svega povratimo institucije u ovoj državi, a samim tim i da vratimo državu građanima koja nam je ukradena. Ja lično mislim da gore vlasti od ove nikada nije bilo, da moramo svi zajedno da se borimo za naše porodice pre svega, jer se porodice u Leskovcu, je to evidentno, rasturaju, deca odlaze iz ovog grada, odlaze iz prostog razloga što sa normalnim školovanjem, sa normalnim diplomama, oni ovde nemaju šta da traže, jer to što su se normalno školovani takođe podrazumeva da nisu bili spremni da kupuju diplome, da završavaju privatne škole i da nakon toga dođu i da od spremačica postanu glavne medicinske sestre na pojedinim odelenjima u bolnici. Pomenuli deca... ste vlast. Vlast često optužuje da opozicija želi vlast, a meni stvarno ponekada nije jasno šta u tome ima loše ako opozicija želi da dođe na vlast. Ovako, ja nikad nisam do sada bio na vlasti. O tome kakva je vlast i kakva može da bude, građani prosto mogu na osnovu iskustva u životu da donesu zaključke. Jer ko je nekad bio na vlasti, zna se kakav će biti ponovo ako dođe na vlast. Može da bude samo gori od onoga što je vršio. Retko ko se iz nekih grešaka naučio. Ja ponavljam, nikad nisam bio na vlasti. Kandidovaću se, evo sada kažem, za gradonačelnika ponovo na narednim izborima i mogu li Skovčanima da obećam da ako pobedimo na izborima, a i ako su za dve godine, napravimo novu skupštinsku većinu, smenimo ovu propalu i bahatu i bezobraznu lopovsku vlast, da nećemo sigurno dozvoliti da ugovor bude prekoračen duže od jednog dana, da ne bude raskinut i da za to niko nema nikakve konsekvence, da nećemo dozvoliti ovakav bezobrazan način partijskog zapošljavanja, ovakvo urušavanje institucija, pre svega i u prosveti i u zdravstvu i na svakom koraku gde krenemo. Mi smo došli u situaciju da nam, a ja ću vam to dokumentovati, da nam većina lokalnih funkcionera u stvari ima neke fimeke, timeke ili koje već fabuse, mabuse, neke škole, kao da mi u Leskovcu nemamo obrazovanu decu koja su završila pravni fakultet, ekonomski fakultet ili neke druge državne fakultete. Ne. Samo malo. Izvinite, samo ako mogu da završim, stalno me prekidate. Još jedno. U svakom slučaju mi obrazovanu decu imamo, ali nažalost ova vlast ih tera da odlaze iz Leskovca i nikada više nisu odlazili iz Leskovca. Leskovac postaje grad starih i grad u kome će se na fudbalskom stadionu održavati penzionerske igre. Ali to je situacija u celoj Srbiji, ne samo u Leskovcu. U Leskovcu je alarmantna i još nešto, da znate, Leskovčane je krasilo nešto drugo. Krasila je patrijarhalni način vaspitavanja i povratak u sredinu. I u zlatnom dobu Leskovca je to bila karakteristika, a bila je i kad sam ja bio student. Iz moje generacije 90% lekara se vratilo u Leskovac. U mom komšiluku i nakon mene je završilo 12 lekara. Vratila se samo da živi u Leskovcu jedna koleginica. Svi ostali su otišli iz Leskovca. Znate zašto? Zato što neće da budu članovi skupine SNS-a koji ih tera da rade kapilarne glasove, da dele informator, da nemaju svoje ja, da odlaze i da govore protiv svog mišljenja, jer su to pravi intelektualci. Pravi intelektualci će sebi strasirati put na način što će otići iz ovog grada koji im nije dao šansu i tu šansu tražiti tamo gde ih neće terati na sve ovo, a to je Beograd, Novi Sad ili iz ove zemlje. Zato mi svi moramo da branimo jednu drugu suštinu, ne samo ove zakone. To je usputna stanica. Moramo da branimo i da zaštitimo naše porodice u Leskovcu od ove vlasti. Svi su došli u situaciju da im ova vlast priredi neprijatne situacije. Ja ipak moram da vas prekinem. I kada vi dajete ovakve obećanja, ja ću da vas podsjetim, budući da mnogo pamtim, jer imam mnogo godina. Sva ova obećanja i svi ovi razlozi za
smenu vlasti su bili i 99. godine, ne računajući naravno ratove koji smo imali, ali se je od 90. ili možda od 89. pa do 2000. govorilo o korupciji, o nepotizmu, o partijskom zapošljavanju i sva su bila obećanja i o lustraciji i da toga više neće biti. A ja se sećam u vreme, sada ne znam koje stranke, ali to su uglavnom bile dosovske stranke. Svega toga smo imali, sve što je bilo kod SPS-a, ne govorim sada o ratovima, svega je bilo i stranačkog zapošljavanja, i nepotizma, i netransparentnosti. Jedna spremačica nije mogla da se zaposli ni u jednoj instituciji ukoliko nije imala člansku kartu neke od partije, na početku ih je bilo 19, kasnije se svelo na 2-3. I kako mi sada vama da verujemo? Na osnovu čega mi, koji smo 10 godina bili na ulici, 11 godina na ulici, na osnovu čega vama da verujemo na reč? Evo, ja ću vam objasniti, ne tražim od vas da verujete na reč, nego da jednostavno analizirate naša dela iz prošlosti. Ja sam bio član Demokratske stranke, koji je prošao sve ovo što ste vi rekli. Kao student sa prosekom preko 9, da se sad ne zvučim kao gradonačelnik, a došao sam u ovaj grad i 2,5 godine nisam mogao da se zaposlim. Takođe je supruga koja je radila u Medveđi. Sve ovo ne bi bilo da Demokratska stranka nije radila tako kako je radila. Ali sve što je radila je 3 puta bolje nego ovo što je sada. Jer ovo što imamo sada je prosto katastrofa. A zašto da verujete meni? Pa ja iz Demokratske stranke nisam otišao u SNS. Svi dobro znaju da sam svoje mišljenje jasno i glasno iznosio i unutar Demokratske stranke, kandidovao se na Skupštini zajedno sa mojim prijateljem. Pobedili smo tadašnjeg gradonačelnika, člana predsedništva, narodnog poslanika i doživjeli to što smo doživjeli unutar Demokratske stranke. I umjesto da odemo kao svi ostali u SNS, a još gore, mnogi direktori i funkcioneri Demokratske stranke su sada takođe direktori i funkcioneri u SNS-u, o G17 neću ni da govorim, svi su prešli u SNS, mi smo otišli na neku drugu stranu koja je bila miljama daleko od vlasti, koja je bila približno predstavljala naša neka uverenja i krenuli da se bavimo politikom na jedan drugi način. I na kraju završili u grupu građana. U borbi vlasti protiv lično grupe građana, vas i gospodina Cakića, često se koristi argument da vi vozite džip, da vi radite u državnoj zdravstvenoj instituciji, u privatnim zdravstvenim institucijama i da imate puno para, da gospodin Cakić, zamenik ili već ne znam šta je, direktora u RFZO, ako se ne varam, i da je vama lako, vi imate radna mesta, a šta je sa ostalima? Evo, ja ću to da objasnim sada i mislim da to pitanje mene uopšte ne optereće. Ja sam lekar, 20 godina, moja supruga takođe, vozim Hyundai, koji je star sada već 3. godina, tako je Hyundai Tucson, koji je uzet na kredit, što su sve proverljive informacije i ostalo je negde još 3 godina da isplatimo taj kredit. Supruga moja, na nju se vodi i auto i kredit. Ja imam samo drugi problem, a to je što ljudi koji sada čine vladajuću koaliciju, a ja ih znam dok nisu došli na vlast, imenovao sam ih i u Skupštini, su držali tezge na pijacima, obične kioske, a sada i oni i porodice dolaze u džipovima, ali marke Mercedes, od 50 i 60 hiljada eura, a ne od 18 hiljada koliko je koštao auto koji sam ja uzeo na kredit. Takođe, naravno da radim privatno, imam ugovor sa privatnom zdravstvenom ustanovom kao i skoro sve moje kolege. Ja u ovom gradu hodam časno, pošteno, živim skromno, nemam para, ništa više, izvinjavam se sada, u VIP Medical, samo u toj i sa njima imam ugovor. Znači, imam para koliko i svaka normalna doktorska porodica, imam jedno dete, živim u porodičnoj kući sa ocem i da skoro sa pokojnom majkom, a mnogi ljudi koji su kao neobrazovani, polupismeni, finansijski nesređeni golaći, ušli sa SNS-om na vlast, su sada bogati ljudi koji se bahate stanovima, kolima i tako dalje. Što se tiče gospodina Cakića, gospodin Cakić je dugi niz godine, iako je bio jedini pravnik sa pravosudnim ispitom u RFZO-u,
kao revanšizam od strane vlasti radio kao običan pravnik. On je čovek tužio na sudu, on je na sudu dobio jednu presudu, pa još jednu presudu i po sili zakona te presude je postavljen na mesto zamenika direktora. I pogledajte sada šta je SNS napravila našoj državi. Čovek je dobio odštetu na sudu finansijsku iz prostog razloga, to nikog nije briga, zato što je zbog revanšizma smenjen. Ja sam u ovom gradu dao i kao čovek, i kao političar, i kao lekar lični doprinos. Dao sam prvu fibrinolitičku terapiju u Leskovcu, koja se časno i pošteno, sa imenom i prezimenom. Lista se dva puta zvala za Leskovac zajedno, dr. Nenad Zdravković. Nisam se sakrio nikada, ni ja, ni moji prijatelji, ni za Borisa Tadića, niti i za Vučića, niti i za bilo kog drugog. Izašao imenom i prezimenom. I rekao ste, slabi smo, pa znate kako? Da će Bog da u Leskovcu budeš par listi kao što je naš i mi smo onda smenili vlast. Mi smo ledolomci, izvinite. Ako i kada dođete na vlast, kako se nadate, i ne budete održali obećanja, ovaj snimak će se vrteti non stop na Jug mediji. Ovako, ja sam u politici već sada aktivno dajem izjave nekih 12 godina. Inače sam još od pre 2000-te. I ne plašim se ni jedne izjave, niti jednog snimka koji sam do sada dao. Svako naše izlaganje u Skupštini je javno i trajno ostaje zapisano. Mi, apsolutno za nas vreme radi. Svi su pričali pre izbora da ćemo mi biti deo vlasti, da smo mi SNS opozicije, da nas je SNS formirao, da mi ulazimo u vlast, da je to gotovo, podeljena direktorska mesta. Kao što vidite, za nas radi vreme. Ja se ispita vremena ne plašim, već ga željno iščekujem. I moramo da budemo pametni, da budemo jedinstveni. Ova vlast pada i ona će otići u istoriju i to vam pokazuje broj ljudi od preko 100.000 koji je bio na ulici. A sada je prosto smešno da kad vama neko kao intelektualki kaže da smo mi SNS opozicija, vi treba da ignorišete dve osnovne činjenice, krucijalne. Mi nismo ušli u vlast iako su svi pričali i takođe neka svako kogod želi i kogod govori za nas to izađe pred kamere i kaže ono što mi kažemo za skupštinskom govornicom ili pred medijima. A mi ćemo mu kao grupa građana odmah sazvati konferenciju da jedan deseti deo toga kaže, ne smiju da kažu. Bave se uopšteno stvarima. Sve ono što čemu smo mi govorili, gospodin Cakić je oborio ugovor o Keep Lightu. Govorili smo o opasnom otpadu PVV-a. Govorili smo o metro parkingu. Govorili smo o vrlo bitnim stvarima i temama u Leskovcu. Oglasili smo se oko investicionog urbanizma, oko kriznog štaba. Dobro, to vam je sve poznato. Tako je, ako vam je poznato, onda ne možete uopšte vi kao intelektualka da ignorišete činjenicu i da me pitate da li ima šanse da smo mi neka druga opozicija, kako ćemo biti, kako osvojimo vlast. A u to nemojte da imate sumnju, jer vlast osvajaju umereni, pristojni i pametni ljudi koji znaju šta rade. Jednom u politici kad se pogreši, ta greška može skupo da se plati. Mi smo je napravili svi zajedno u nekom periodu u prošlosti i sigurno je nećemo ponoviti u budućnosti. I u budućnosti će sve ovo što radi SNS biti adekvatno i procesuirano i istraženo i na adekvatan način će biti postavljen temelj novom razvoju Leskovca.